Odlična sam. Kako si ti? Da, da. E, pa super, išla sam sa porodicom i gledali smo da odmaramo što više, nismo se puno budolesali, zato sam i crna. Koristila sam plažu. A slika dečka sa plaže? Pa to mi je brat, nije dečko. Tako su mediji preneli. Pa prvo su preneli lepo da mi je brat stigao i da, ko što jeste, ja sam njemu taj trip za Dubaj poklonila za rođendan. I onda su pisali da imam kao novog dečka i onda su opet pisali kao kako nije novi dečko, nego brat, u svakom slučaju. Znamo da mi je brat, kaži mi brat. Samo sunce, ovde snijeg, kako si se privikla? Brzo se ja naviknem, takav je posao da sam stalno, svakakvim uslovima, tako da. Lagvagina pesma Pogrešni, jesi ti nekad nekome bila pogrešna, ili nekad sebi bio pogrešan da bi slovio srce? Pa, se bi mogla reći svašta nešto na to. Pa ima naravno i pogrešnih izbora u svačijem životu, tako i u mom, ali dobro, sve to za nauk ili da bi znali sutra bolje da izaberemo. Barbara kaže kako nije naučila iz nekih svojih grešaka, ali da će u buduće gledati da nauči. Da li ste vi naučili iz svojih grešaka? Što bi se reklo, nije greška ako želiš ponovo. A mi žene obično volimo pogrešne, osložiš samo? Pa ne volimo mi pogrešne, nego mi mislimo da se jede sve što leti jako često, pogotovo kad smo mlade. I mislim da jeste svrha života, ljubav i da u svakoj nekoj novoj vezi tražimo zaista pravu ljubav, pa ako to onda nije, ako se ispostavi drugačije, znamo da je možda, mislim, greška ili recimo iskustvo neko novo bilo. A mena, koja povreda najviše boli? Je li to ona ljubavna... Povreda, jel? Pa mislim kad nešto slomiš da jako malo... Pa povrede... Ne jasno što bih rekla, sve kako čovek, koju percepciju imaš na život generalno, i ja se vodim uvek time ako se nešto loše desi, da je to dobro za mene, da ja napredujem. I uvek sam gledala da nekako izvučem najbolje iz toga i vodim se onim, ko zna zašto je to dobro, i nađem neki modus kod sebe da znam za ubuduće i tako. Možda ženu. Ne. Sad tražim ženu. Ne. Nemojte, molim te, da ovo bude naslovno. Ne tražim. To si lepo sad pitala. Opuštena sam i smatram da kad bude vreme za to da će doći ono što, da kažem, ja zaslužujem i eto. Srećno sama sa tom, da ne mora ništa da te emotivno ispunjava da bi se dizalo, eto, srećno. Pa moraš biti emotivno ispunjen da bi bio srećan, ali to ne znači da moraš biti u vezi. Jako je bitno da sebe upoznamo, da shvatimo da treba da radimo samo ono što nama prija i da se sklonimo od ljudi koji nam crpe energiju ili čak nekako koji te vuku u tu negativnu energiju. Samo treba biti okružen dragim ljudima sa kojima se smeješ i sa uspešnim ljudima u smislu, ja kad kažem uspešnim ljudima, stvarno ljudi koji imaju iza sebe neke rezultate koji se meni sviđaju i kako. Znaš, da bi ja nešto mogla i novo i pametno čuti od nekoga, znaš, da ne budem okružena onima koji samo nešto kukaju i auču, to je katastrofa. Na primjer, ovi što pričaju da je zemlja okružena. Da, primjer, strašno, pa ne bi se družila. Moram da te pitam, nedavno je da se dosta pisalo o toj aferi u Zvezdama Granda, da je član žirija od takmičara tražio možda novac, da si prošao kroz to takmičenje. Jeste se dešavalo možda kroz to takmičenje i kroz neka druga dešavanja, ne znam, dodele nagrade ili bilo šta, da ti nekad neko tražio novac da bi nešto dobila? Ne, nikad zaista. I što se tiče ovoga u Zvezdama Granda, ja stvarno
nemam šta na to da kažem, mislim, ja se nadam da to nije istina, ja poznajem Snežanu Đurišić dugo i ja mogu o njoj reći da je ona meni dosta pomogla kad sam ja počinjala i dosta mi dobrih savjeta dala što se tiče pevanja. Ništa nije tražila za uzvrat, tako da baš ono mogu reći da lično imam iskustvo s njom, znači van takmičenja, nego čisto eto, pošto smo radile ja i ona zajedno dosta tih privatnih veselja, pogotovo u Parizu i tako, to je bilo onako malo davno i uvek je želela onako od srca da me savjetuje, eto. Na dijamant. Ovo nije pravi, ali kod kuće pravi. Ja stvarno trošim mnogo. Volim da imam sve, ali volim i da se provedem i ajde da kažem, najviše novca sam sad potrošila na te neke odmore i avionske karte, pošto ja stalno produžavam Ja treba da shvatim u životu da ne kupujem povratnu kartu, nego da vidim, da odem recimo u Dubaj, pa da vidim dokle se meni to ostaje, pa onda da kupim kartu za nazad, a ne 16 puta. Tako da... Ne postoji. Ja moram da cirkulišem i ja moram biti svuda i tako sam navikla i ako bi morala negde biti, onda... Ne znam. Gde god, samo da su moji najmiliji sami. Andreja, koliko često ne slušaš u Hrvatskoj i da li si čula ovaj sad događaj što je gradonačelnik Pule zabranio pojedinim pevačima da nastupaju tamo, a on sam je u kafani slušao narodnjake pa se pravdao zbog toga. Da li si možda ispratila taj događaj? Jeste u kafani ili nije? Nisam te čula. Ne, on je u kafani slušao Halida Bešića i onda on se pravdao kao privatno. Dakle, brani pojedini ljudi, jaki moćni ljudi brane takve događaje i taj događaj je zabranjen. Šta misliš o tome? Da odgovorim prvo na prvo pitanje, jako često pevam u Hrvatskoj, najčešće u Zagrebu i narod me jako, jako lepo prihvatio i ne samo mene, nego sve moje kolege, to može i da se vidi na Instagramu i obožavam da pevam u Hrvatskoj. I znam da je hrvatska publika publika koja sluša sve. I narodnjake, i zabavnjake. A što se tiče konkretno ovog slučaja, čula sam nešto. Ne znam konkretno o kome se radi, ko je trebao uopšte da peva. Ana Berko za Kjeba, Zorana Sikter i Duško Kuniš trebaju da pevaju. Aha. I na kraju vidim da se taj nastup otkazan, ali će u Zagrebu da nastupaju. Eto vidim. Pa ja sad mislim... taj gradonačelnik, jel? On verovatno ima neke svoje razloge, ja savjetujem ljude da ga više ne glasaju, da ti kažem, mislim. Znaš, glupo je uopšte zabraniti nešto što će narod uveseliti. Ako je narod hteo da dođe na taj koncert ili na bilo koji, bilo čiji koncert, narodu stvarno treba posle svega i posle ove korone i svega što je bilo i svega što jeste, narodu treba veselje, smatram, i narod treba da se lepo provede, a ne da ti braniš nešto što je prirodno, da mislim, bez veze. Ali dobro, kažem ti. Ovdje. Danas si čula sa kumom, operisao se, kako je? I jesam, dobro je, mislim, sad je shvatio da mora da odmara, tako da, mislim, ja se nadam da će se brzo oporaviti i vratiti svojoj publici. I vidim da tamo već tera žegu sa, sa, kako se zove, medicinskim sestrama i to. Tako da, ja sam uvijek na njegovoj strani, podržavam ga i želim mu baš da se oporavi što prije. Hvala ti puno. Hvala tebi.